Nedavno je predstavljen program Skok u budućnost Srbija Expo 2027 sa planom ulaganja u susret prestižnoj međunarodnoj izložbi Expo 27, čiji će domaćin biti Beograd, što će se naravno pozitivno odraziti na razvoj čitave zemlje, a tako i na ulaganje u oblasti kulture. A kako će ulogu imati kultura u predstavljanju naše zemlje svetu na tom značajnom događaju za koji se već spremamo, koji su najznačajniji projekti koji su u pripremi? Upravo na ovu temu razgovaramo sa našom gošćom ovoga jutra, ministarkom kulture Majom Gojković. Ministarka, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Nismo razumeli u onoj promociji, tačno predsjednika Vučića, premijer koji Sinišu Malog, oni su govorili o tim razvojnim projektima, o sajmovima, o ekspu, ali ovaj deo kulture nije razrađen bio. Tako da... Ne mogu da se složim sa vama. Značajno mesto je upravo predsednik Aleksandar Vučić posvetio kulturi i ulozi kulture i tih infrastrukturnih projekata u čitavom ovom velikom projektu Skok u budućnost Srbija 2027. Koja je vezana za Expo 27 kao ogromna razvojna šansa, i to ne samo za grad Beograd, nego za čitavu Srbiju, svakako. Beograd će kao kulturna prestonica izgledati drugačije posle manifestacije Expo, jer to su svetske izložbe koje su preporodile mnoge gradove. Paris 900. Pa videli ste koliko je bila ozbiljna trka i konkurencija. Dakle, ovi koji kritikuju Expo 27 u stvari kritikuju i Španiju i Malagu, koja je bila glavni konkurent uz nas, kritikuju Sjedinjene Američke Države što su se trudile da dobiju poverenje zemalja, članica tog Expo biroa koji su glasali, kritikuju sve te velike države koje, zamislite, uspela da pobedi na Srbije i Beograd zato što smo uložili veliki trud da predstavimo naš projekat i zaista smo ponosni na to što smo u takvoj konkurenciji. Pa jedan Antonio Banderas je čestitao pobedu Srbiji jer je bio deo tima koji se zalagao za Malo, a njihov gradonačelnik je dao ostavku. Istorijski muzej koji nema stalnu zgradu, a ima spektakularne izložbe koje smo gledali. Istorijski muzej Srbije je veoma važan, to je glavna železnička stanica i čekamo da dobijemo građevinsku dozvolu i da počnemo da radimo. Građevinska dozvola zavisi od sekretarijata grada Beograda, ali zajedno radimo na tome. Muzej Nikole Tesle kao najposećeniji muzej, možemo da kažemo, i u regionu, jedan mali prostor zaslužuje da dobije još jednu zgradu 3.500 kvadratnih metara u kojima će biti izloženi sve ono što se nalazi u depojima muzeja Nikole Tesla, a to su sve stvari, patenti, rukopisi, prepiske sa ličnostima. Evo, tu ću vam knjigu pokloniti kad se budemo videli, kopije pisama svih svetskih ličnosti toga doba koji su živeli kada i Nikola Tesla, koliko je on čovek koji je promenio sve. Emitujemo sve ove snimke. Evo sada kad nas gleda i neko poželi da promeni kanal jer mu nismo simpatični, Marić i vi i ja, ne bi mogao da nije bilo Nikole Tesle, jer daljinski upravljač kao što je izložba radi po principima svetska izložba u Čikagu bila velika promocija Nikole Tesle, jer je on tu svetsku izložbu osvetlio i tad je ceo svet saznao za električnu struju. Znači i Tesla se zahvaljujući svetskoj izložbi proslavio. Iskoristit ćemo tu priliku i tu vezu i muzej Nikole Tesle do početka Expo mogao bi da bude završen. Ja sam ubeđen da zaista i hoće, ali tu su i veliki projekti koji, dakle, da ne zaboravimo, zato što se pre neki dan pojavila jedna dezinformacija, to veoma zlonamerna, kako je vlada Republike Srbije odustala od izgradnje nacionalne koncertne hale, koja je bila jedna velika ideja Ivana Tasovca, i lično garantujem da je premijerka Ana Brnabić neko ko stoji iza tog projekta, i takođe se čekaju određene dozvole
da bi se krenulo u rad. To je sve na Novom Beogradu. Ima onda početi su temeljiti još. Vučić je nazvao jedan kvart kulture gde se nalazi Muzej savremene umetnosti. Tu bi trebalo da i određene lokacije za koncertnu halu buduće Beogradske filharmonije. Tu bi takođe trebalo da bude i prirodnjački muzej. Možemo ovde recimo početkom aprila, krajem marta da pokažemo idejno rešenje koje će u martu mesecu biti izabrano za prirodnjački muzej koje, morat ćete priznati, zaista potreban gradu Beograde, svuda u svetu. Turisti prvo idu u prirodnjačke muzeje, u istorijske muzeje, muzeje kao što je posvećeni velikim svetskim naučnicima. To je ono što privlači. I to novu generaciju interesuje. Evo, recimo, jedan zanesenjak u dinosauruse je u Svilajnicu napravio muzej dinosaurusa. Evropa je to pomogla. To je jedan od najposećenih muzeja. Čitava generacija. Veliki je zadatak pred nama da jednako atraktivan prirodnjački muzej bude i u Beogradu. Zamislite, ako masovno odlaze škole da bi posetile jedan muzej koji je posvećen dinosaurusima, koliko je bitno i važno... I nove generacije gledaju hollywoodske filmove u kojima su glavni junaci dinosauruse, Park iz doba Jure. Mi sećamo kad su ti dinosaurusi od gume došli, ne, kad su došli na Kalemegdan, ljudi su masovno izašli da vidje, jer to je bilo čudo. Bila sam i na toj izložbi, bila veoma interesantna za decu. Prirodnjački muzej je nešto što moramo da imamo. Možete zamisliti da prirodnjački muzej uopšte nema zgrada. Ima ono malo, malo neko na Kalemegdanu, ali ja to ne bih nazvala uopšte. Ima u Njegošovoj neka zgrada. Ali to je zgrada, tu su kancelarije i depoji u kojim ima na hiljade i hiljade, hajde nazovemo artefaktima, koji su vezani za prirodno. Sve što su naši naučnici istraživali nekoliko vekova. Tako je, i to je muzej koji je predviđen da se napravi na preko 3.500 kvadratnih metara. Kažem, muzej koji ćemo uskoro vidjeti kako izgleda idejno rešenje, a zatim idu one sve komplikovane procedure parcelizacije, građevinske dozvole itd. koje u stvari najviše vremena uzmu da bi jedan projekat uspeo. Ali kažem, i nacionalna, odnosno Beogradska filharmonija, njihova zgrada je ušla u projekat 2027. Čime se bavi danas opozicija? Ako nešto nisi izgovorio, oni kažu i toga neće biti. Te imaju male plate, te pokušavaju da... Kultura sve u svemu... Zaista imaju niske plate, ljudi koji rade u ustanovama kulture, ali država nije nema na to. Mi smo potpisali u decembru mesecu ugovor predsednica vlade, dva sindikata reprezentativna i naravno ministar kulture o tome na koji način ćemo nastaviti dalje da radimo, pregovaramo i nađemo rešenje sa ministarstvom finansija kako bi uhvatili korak sa drugima koji imaju nešto veće plate. Ali ja nisam za to da neko, protiv toga da neko traži nešto za sebe, ali to se ne traži na taj način kako sada rade pojedinci, nego se to radi u razgovorima, dakle, u Ministarstvu kulture i u Vladi Republike Srbije. Svi imaju otvorena vrata i nema razloga da na drugi način ti skrećeš pažnju na sebe, osim ako imaš neke druge namere. Očigledno da će biti zloupotrebljen na organizovanje Expoa, da će koristiti to kao politički kapital za napad na državu, jer što gore, to bolje za njih. A što Srbija napreduje, što se afirmiše, to je protiv njih. Uvek imate ljude kojima je žao što nije stanje kao do 2012. godine, kad su vladili ljudi koji možemo nazovemo bezidejni, zlonamerni, koji su zatvarali recimo ustanove kulture. Nije radio ni Narodni muzej, ni muzej na ušu. Mariću, vi ste jedna živa enciklopedija. Znači, samo da mi pronađete kad se neko bunio od 2000. Što ne radi Narodni muzej. Što ne radi Narodni muzej, Muzej savremene umetnosti,
što Filharmonija nema zgradu, niti jedno vreme nije radila ni Narodna biblioteka. Niti je bilo planova za to što nije radila Narodna biblioteka, što nije sagrađeno nijedno pozorište. A što bi ja onda u posljednje tri godine izgradila 99 projekata širom Srbije, domovi kulture, biblioteke, koncertne sale, pozorišta, da su oni bilo šta radili. Evo, svaki grad u Srbiji dobit će nešto. Evo, želim da pomenemo, ja bih pozorišta, naravno, jedan od projekata. Evo, da vam kažem, sutra u 13 časova imam sastanak sa 59 predsednika opštine, koji će za ovu godinu dobiti novac od Ministarstva kulture, odnosno od države, za infrastrukturne projekte u oblasti kulture. Evo, ja želim... Da su oni nešto uradili, valjda ne bi bilo toliko zahteva i toliko... Znači, neće biti samo u Beogradu. Nisu radili ništa. Što se tiče kulture, verovatno su obezbedili te slike koje su nestale 5., 6. i 7. oktobra iz... Jedina si ih ti tražila. Jedino sam ja tražila i molim sad, baš mi je čudno zašto ovi poslanici Dragana Đilasa sada ne naprave jednu akciju da traže kod svojih kolega iz 2000. godine da vrate te vredne slike, jer je to kulturna baština naše države. Nego samo ako treba da se napadne Vučić, ako treba da se napadne vlada Republike Srbije sa nekim lažima i izmišljotinima, dobro i smišljenim spinovima, onda su tu. A kada treba suštinski zajedno raditi za dobrobit Srbije, i naravno u oblasti kulture, onda ih nema nigde. Marić je pomenuo decentralizaciju, upravo da će cela Srbija biti u upravo ovom projektu Expo 27. Jedan od projekata je deo i multifunkcionalni kulturni centar u Pirotu. 5.500 kvadratnih metara bivši dom vojske se uveliko radi i to će biti fantastičan, ajde kažem modernim jezikom, multifunkcionalan prostor. A kada očekujete kompletno završetak radova? Radovi uveliko teku. Sad je pitanje kada će bude kraj. To je za nekoliko meseci, koliko čujemo od gradonačelnika Pirota. Ja redovno odlazim da obilazim radove. Evo, muzej staklarstva u Paraćinu. Staklara nije imala sreće u nekoliko privatizacije. Sad je izgleda krenulo sa Slovencima koji su sad postaju novi vlasnici, a ja sam gledao njihove izložbe, to su prelepe stvari, kristala. Dve velike firme u Evropi postoje i srećom jedna je sada u Ali znamo iz vremena Čaše, iz vremena kraljice Drage, Aleksandra Obrenovića, kralja Milana. To su fantastične. Svaka porodica koja je držala do sebe u Jugoslaviji, u Srbiji, imala po nešto i naše mame i bake su imala je te čaše i svako od nas verovatno čuva neki primjerak. Sada se radi, odnosno kupljena i stavlja se u pogon nova peć i proizvodnja za nekoliko meseci će ponovo u onom pravom smislu te reči i obimu zaživjeti. A naš zadatak je muzej staklarstva, dakle, da prikažemo u Evropi i svetu ono što ima samo Venecija i Murano. Ta je hala već uveliko u izgradnji. Sa prednje strane izgleda fantastično, evo ako vas put nanese, da vidite u kojim bojama stakla je već urađena ta fasada, a preko toga ide metalni deo koji će odslikavati sve te predmete koje je nekada fabrika stakla proizvodila. Unutra je jedan ogroman prostor, sačuvan i mozaik koji postoji kao posebno kulturno dobro. I to će biti dobro da sada je to i moderno i poželjno da deca uče različite stvari i da vide na delu kako se u stvari staklo i proizvodi. Šta će biti u Sremskim Karlovcima? Sremski Karlovci, to je zaista kulturna prestonica Srbije. Zajedno radimo sa vladom autonomne pokrajine Vojvodine. Tako veliki projekat je pokrenuo predsednik vlade Igor Mirović i mi već radimo poslednje dve godine od kako je predlog zakona usvojio o očuvanju revitalizaciji Sremskih Karlovaca usvojila Narodna skupština Republike Srbije i
Autonomna pokrajina Vojvodina, odnosno vlada, je već izdvojila 133 miliona za veliki sveukupni projekat revitalizacije. Ja se zalažem kao ministar kulture da se tu napravi takođe jedan kulturni centar. Ako pričamo o Sremskim Karlovcima, mora da se oživi, kao kulturne baštine, on mora i da se oživi, da to ne bude samo istorijski lepe ulici. Bila je neka ideja, ti si dugo u politici, bila si gradonačelnik Novog Sada, bila je neka ideja da se napravi naš Oxford, Cambridge. Jedna od ministara kulture 90. godine je krenula u taj projekat izgradnje kulturnog centra 2000. je to srušeno. Demokratska stranka, odnosno DOS, koja je najgore nešto što je moglo da nas zadesi, je srušio taj početak izgradnje tog kulturnog centra. Vidite kako to oni rade. Neko nešto započne, izgradi, oni dođu pa kao crveni kmeri počnu sve da ruše i uništavaju. 10-15 godina posle toga ponovo se vraća ideja o Sremskim Karlovcima. Sad, ovde ljudi nisu baš naj... Milena Pavlović Barili, na to sam izuzetno ponosna. Projekat se završava, bio je na doradi zbog pristupa, dakle, tog objekta ljudima sa invaliditetom. Ja mislim da će to za neki dan biti završeno. Onda ide izdavanje građevinske dozvole. Milena Pavlović Barili zaslužuje bolje mesto uopšte u srpskoj javnosti i veću pažnju. To je njena rodna kuća i nije tu ništa pomerano u 60. godina. Tako je, to će ostati tako je kako je mala intervencija revitalizacije da se ne bi srušila i to je nešto što je zaostavština njene majke, ali dobit će jednu veliku modernu pored galeriju koji će moći da bude prikazan sav njen opus koji sad postoji u nekim priručnim depojima. Milena Pavlović Barili je srpska Frida Kahlo. Njih dve su se na čudan način i srele na jednoj svetskoj izložbi u Americi da dve velike slikarke, Milena Pavlović Barili, našeg porekla i Frida Kahlo, izlažu u isto vreme. Čak u Njujorku sam videla zgradu u kojoj je Milena Pavlović Barili živela i tu je završila svoj život. A na čudan način ta zgrada je prikazana na jednoj slici Fride Kahlo gde je ona njena žena s onom čudnom frizurom skače sa tog nebodera. Zamislite. I sad, naravno, Amerikanci su vešti i oni su uz pomoć filma sa Salmom Hayek napravili veliki brend Fride Kahlo, a mi pomalo kaskamo, ali poklonit ću vam strip koji je profesor Mileta Poštić s Novosadske akademije upravo završio, da vidite kako to možemo da približimo mladima. Ali evo, napravljeno je nekoliko filmova tokom ovih poslednjih decenija, ali nisu uspeli, nije bilo, Mileni Pavlović, nekoliko filmova je napravljeno. Ja se nadam da ćemo uspeti možda i nekog stranog producenta da zainteresujemo, jer to je prva žena koja je ilustrovala svojim radovima naslovne stranice. I Vogue, Harper's Bazaar. Da približimo ovim devojkama koje više prate modu nego istoriju umetnosti. Evo, najavio se... Mi ćemo da pokažemo ovim svim projektima i ulaganjima u kulturu da je lepša si sa kulturom. Ajde, da ne bude lepše sa kulturom, to je bilo pre 30 godina, nego lepša si sa kulturom jer se sada gaji prosto kult te lepote, pa da ubedimo devojke. Bila je jedna akcija isto Ministarstva kulture, nije teško biti fin. Nije teško biti fin. Pa možda, možda. Ali šta će biti u prelepoj zgradi stare pošte koja je srušena u NATO, u ovom bombardovanju nemačkom 1941. godine, to je jedna najljepša zgrada. Nije baš, da, znate kakav je izgled posle napravljeno onako čist socrealizam. Da, ali evo, vidite, sad ćemo da se... Da nama ne treba ništa tako lepo i kitnjasto i da je to velik prošlost. Vratit će se kao što je izgledalo. Tako je, takav je plan. E sad, šta će tu biti? Biće različitih sadržaja, ali što se tiče kulture, muzej za decu i da objasnim ovim zlonamernima, nije to nikakav muzej u kome ćemo izlagati igračke, iako nemam ništa protiv, postoje svetski muzej gde je prikazana samo Barbie ili samo Disneyve, ali ne. To bi bilo divno. To je jedan izuzetno dobar interaktivni muzej po ugledu na muzej Zoom u Austriji koji postoji u Beču i u Gracu.
nešto što će približiti uopšte deci i tinejdžerima u najmlađem dobu muzej kao ustanova kulture, jer tamo recimo uče kako biti novinar, kako deca mogu da kreiraju vesti, kako se prave animirani filmovi, jer tamo postoje stolovi gde deca oživljavaju likove i prave filmove po nekoj njihovoj zamisli. Vrlo interesantan muzej, najposećeniji u Austriji, vi znate koliko muzeja ima Beč. Ovo je najposećeniji zato što sve osnovne škole obavezno moraju da i predškolske ustanove da bude deo, da dovode decu na edukaciju deo ovaj muzej. Nastave. I ono što je neophodno u Beogradu, dve nove pozorišne sale, jer mi nemamo dovoljno pozorišnih sala, niti uopšte koncertnih sala u glavnom gradu Srbije, pa često neke velike predstave inostrane ili baletske predstave moraju da odlaze u Novi Sad, naravno, na naše zadovoljstvo. A imamo i voz sada, pa može publika Beograda da dođe za 30 minuta. Neke predstave su igrane, te mega predstave u Novom Sadu nisu igrane. Planirana je rekonstrukcija JDB, scena Bojana Stupice. Pozorišne sale koje mogu da pokriju taj nedostatak, ali i okrenute nekoj mlađoj publici. Jesu to nove sale koje će se praviti ili će biti... Aha, to su nove, dakle nevezano od adaptacije i rekonstrukcija. Unutra je bila samo ona sala sa šalterima, jer tako to je bila nekada pošta. Projekat je već završen. Tako da očekujemo da se ja sam pomenula rekonstrukciju Jugoslovenskog dramskog pozorišta i scene Bojan Stupica, dakle to će biti rekonstruisano, a ovo su potpuno neke nove. Bez obzira što je osnivač Jugoslovenskog dramskog pozorišta grad Beograd, mi smo ušli kroz kredit koji je uzet od Banke Saveta Evrope, a posebno za kulturu. Ušli smo u to da pomognemo Jugoslovenskom dramskom pozorištu da se ponovo izgrade, rekonstruiše, adaptira scena Bojan Stupica, koja je u očajnom stanju. Ne bi verovali da ste otišli tamo da vidite. Ja sam imala priliku s predsednikom države da obiđem salu Bojan Stupice i naravno velika sala Jugoslovenskog dramskog pozorišta koje je takođe ministarstvo kulture izdvaja ogromna sredstva, ne bi li ono ponovo izgledalo onako kako je bilo nekad. A prilagođeno naravno novom dobu, jer tehnika samo napreduje i ta scenska tehnika i neophodno su prosto velika ulaganja u kulturu, a mi to zaista zdušno radimo. Dok je stiglo Narodno pozorište u Subotici? Oni su zaista, je se tu očekuje završetak ili kraj? Tako očekuje se završetak. To je jedan najljepši zgrada. Koliko traje? To je jedno 30 godina. Pa tako, da, tako. Koliko se ja sećam... Počela rekonstrukcija pre nego što je bio rat. Ja mislim 90. Od početaka moje karijere od tada je, ali uz veliko zalaganje Republike Srbije, odnosno Ministarstva kulture, pokrajinskog sekretarijata. Ja sam videla planove predsednika vlade autonome pokrajine Vojvodine Igora Mirovića da će to biti završeno do kraja ove godine i naravno da živimo za to jer je država zaista izdvojila ogroman novac za taj važan regionalni projekt. Evo, Staro sajmište, gde je bio koncentracioni logor. To je jedna velika sramota što nijedna vlast do Aleksandra Vučića nije prstom mrdnula. Zamislite, to je logor u kojima su živote izgubili na hiljade Jevreja, Srba i Roma i to je bilo jedno stratište. Predsednik Aleksandra Vučić je pokrenuo i dobili smo prvo zakon o Memorialnom centru Staro sajmište, tako je i osnovana ova ustanova. Evo vidimo mi na snimku kako izgleda ova centralna. Krinka Vidaković je direktorka koja je zajedno sa mnom uložila veliki, veliki trud da za godine i po dana od one ruševine... Evo vidimo kako će to izgledati. Imamo, ne, gotova je ta centralna kula. Sada se radi na stalnoj postavci, onda ide parterno uređenje, tu će biti i zelena površina, zaista će biti na pravi način jedan objekat kulture, jedan memorijal koji je posvećen žrtvama nacizma i fašizma u našoj državi, da pokažemo da
je kultura sećanja ono što je najvažnije. Sačuvati i gajiti. I naravno, i čuvati i gajiti i deo našeg nacionalnog identiteta. Mi smo se i u doba komunizma, što je ideološki bilo obojena, ali od 2000. do 2012. stideli naše istorije. Ja to zaista volim dići. Mi smo se stideli, mi smo sakrivali i da je Srbija 1999. godine brutalno bombardovano od strane država, zemalja, članice NATO. Pakta, nas je bilo sramota. Mi smo to vreme koristili, ne mi, nego ovi Đilosovi koji hoće ponovo da se vrate na vlast, koristi kako? Ono, intervencija neka. Kao da je neko, kao hiruška intervencija. Kao neko zub da je vadio, ne da su ovde ubijeni ljudi i da je porušeno pola Srbije i da su nas bacili 30 godina u nas. Do 2027. kako stvari stoje, mi nismo stigli da nabrojimo sve šta smo. Evo, moramo ovo da nastavimo, da, jer stigli smo do kraja, ali nije ni čudo što niste bili, zato što ste zaista imali jako puno posla i trebalo je ovo sve i pripremiti i organizovati. A uglavnom si radila, nisi govorila. Pa zato i kažem, da. Nisam, ja sad možemo i da pričamo. Nekako više volim da radim, volim da idem dosta van Beograda, da sprovodim tu decentralizaciju u oblasti kulture i da pokažem šta je urađeno ili šta su planovi Vlade Republike Srbije, naše države u oblasti kulture, a razgovor je, možemo da sumiramo povremeno kako vi. Tako je, tako je. Hvala vam. Hvala vam najlepše. Sigurno smo preskočili još puno stvari, ali nastavit ćemo ovu temu. Hvala vam, ministarka, najlepše. Želimo vam puno uspeha u radu, bi ima puno posla.